Lepa reč danas mnogima nedostaje, a uvek i svakom je potrebna. I Društvo za afirmaciju invalida Feniks upravo iz tog razloga organizuje ovakva druženja. Ova posela jesu lek za dušu, jer svima je potrebno da se lepo i kulturno obraćamo, a mi smo malo ranjivija grupa, odnosno ne grupa nego populacija ljudi, jer znate, mnogi su uskraćeni za lepu reč. Ne mislim na članove Društva za afirmaciju invalida, nego uopšte osobe sa invaliditetom, tako da dobro nam dođu lepe reči onih koji nam upućuju kroz pesmu, da li pisanu ili pevanu, svejedno, ili prozu i to. Tako da, zaista, ovde na poselu može se samo čuti lepa reč upućena drugima. 77. poselo Feniks i prijatelji bilo je posvećeno poeziji. U poetskoj večeri pod nazivom Pesme u čast učestvovali su pazovački pesnici, recitatori i muzičari Janča Merski. Berislav Balož nedavno je izdao svoju prvu zbirku pesama i uskoro se očekuje i promocija, a neke od pesama predstavio je i na Feniksovom poselu. Ja sam počeo da pišem poeziju još u osnovnoj školi, sećam se. To je bilo da smo trebali nešto da napišemo, neki rad, i onda je sve tu krenulo. To je tada bilo ono cveće, proleće, međutim nisam prestao sa pisanjem i to je vremenom raslo malo nešto zbiljnije da bi došlo do ovoga što je danas. I mlada pesnikinja Marija Kuzmanović rado se odazvala pozivu na ovo poetsko veče, jer osim što piše, voli i da govori poeziju, a njena zbirka je u pripremi. Zbirka još nije izašla, ali samo čekam taj trenutak, jer to je zaista jedan dug proces. Mislila sam da će ići brže, ali opet mora to ići polako da bi to bilo dobro, onako kako sam ja zamislila. Ne prestanem da pišem iz dana u dan, jednostavno kako mi dođe inspiracija, i nadam se da ću nastaviti ovako i da će moj rad biti priznat. Marija također, kao i Berislav, piše od malena, dok je Marija Zaborski tek u trećoj dobi počela da zapisuje sva svoja sećanja i do sada je izdala nekoliko knjiga, a na neke njene pesme komponovana je i muzika. Baš sve što sam videla, sve što sam onako čula i to, kao da sam negde slagala u srcu i negde, i sad posle kad sam ostala udovica, a ja sam to počela da stavljam na papir. Pesmi u čast govorili su i Zdravko Knežić, Ana Slamaj, Stevan Korać, Igor Pavlović i Ivana Tijanić i recitatorka Jelena Ardala. I kako reče Miroslav Mika Antić, poezija je torba puna nevidljivih suvenira. Bar po jedan suvenir poneo je svako sa 77. posela Feniks i prijatelji.